No. No, no, sad sve je pitanje, mamić. Sad veliko pitanje. Koga više voliš? Koga si više volio u životu, kad sad sabereš? Miljan i svoju ženu. Pa to sam već rekao, Miljanu. Drugačije, skroz od samog početka. I naš odnos i sve kako je krenulo, skroz je drugačiji odnos mene i Miljane i mene i moje bivše žene, od samog početka. Znači, više voliš. Pošteno su na strani. Pa, uveč. Nisam čuo, izvini. Više voli Miljana. Drugačije skroz. Od super je bivši. Emocija. Kardio. Pitanje za Jovanović. Je ovdje? Da? Dobro večer, Miće, dobro večer, moji dragi zadrugari. Da li misliš da Alex izmišlja da ti imaš neka osjećanja prema Dejanu ili šta je tačno, da ona izmišlja ili upravo imaš neka? Ma izmišlja, Mićo, lupeta gluposti. Tu postavila se dva pitanja u vezi toga i ne znam iz kog razloga, ja i ona smo stvarno imali okej odnos. Do tad ne pričam sa njom. Čak nakon toga nisam Dejanu, iskreno ti kažem, mi htjela da čestitam slavu, da ona nešto ne bi pogrešno protumačila. Niti im bilo kakav kontakt sa njim, niti sa njom, ali da, apsolutno izmišlja. Znači, tu nema ništa? Ma ne. Ne, naravno da ne. Ina, da li će na prijateljstvo Mateom pitanja kada dobijate, ne mislite da imate fanove zajedničke grupe i tako da. Mo ne utječe, mislim, niti sam vidio fanove, niti sam vidio grupe, niti šta. Jednostavno, odmakio sam se, nisam se odmakio, već on kako s Minom ima to druženje. Ne želim da smetam tu, vidim da to, ne znam, čemu vodi, vidim da se druže. Ja sam svoj vamo trening, ovo ono. To je to. To je to, ne ništa. Luks. Kako reaguješ na optužbe da si prema djevojkama sa kojima uđeš u svađu i na raspravu, da imaš neku način sa njima obračuna kao neko fizičko nastavljanje? Pa ne, nego znaš kako, u momentu mi izbaci iz takta, zato što ja imam preko 78 drugarica s kojima sarađujem i tačno znam ženski mozak. I onda kad mi neko od 19 ovako godina to protivreči, mene to izbaci iz takta u momentu. Ali potrudit ću se da to ne radi. Znači, to je, nije to tako kako on je vidio? Ne, to je trenutak besa u sekundi, zato što Aleks je lepo rekla, ja kad sam okej prema njima, one nisu okej posle. Tako da više neću nikak kontakt s njima, tako da komentare su će ih najstrašniji. Sandra se farbao? Da. Mislim, dela što rade ovde. Dobro, okej. Ono da neko, bilo šta bilo, to me ne interesuje, nego ono što se ovde dešava. Odlično. Ima pitanje za tebe. Da, smijela se. Onako. Što se smiješ takve ruke u komentarci? Ne, nego sam se tebi nasmijela kada si rekao meni. Pitanje za meni. Ne. Nasmijela sam se, zato što si iz snapa jedva te čujem. A recimo ovo što priča Luksa, mislim? Pa nije. Luksa onaj, je meni. Ne znam, za njih tu nisam bila. Kada je bila ta situacija onaj sa Alex, nisam bila tu, ali kada sam čula, ja sam najstrašnije odreagovala, zato što sam ja već prije toga, kada je bila ta situacija, nije se desila posljednja situacija između mene i Luksa uopšte, ali ona je vođena tom prvom situacijom koja se desila između mene i njega. Ja sam strašno odreagovala, pričala sam s njim, prije toga u pušioni nešto sam mu pričala kako Alex šta radi prema Matoru, a on je meni u tom momentu čutao, nije mi rekao za tu reakciju što je uradio, krenuo da uradi prema Alex.
I kada sam ja to čula u kući, on je ovdje sjedio, bukvalno sam odmah prišla, najstrašnije sam ga osudila. Što se mene tiče, kada se između mene i njega to bilo, stvarno bilo bez ikakvog razloga, to nije bio toliko smiješno. Nema razloga da kreneš, ne razumiješ, na ženu. Ja sam se tada njemu izvinila, jer sam ga stvarno, on je tad kunjao, popio pivu, ja sam ga slučajno spotaknula nogom, izvinula sam mu se bukvalno, odmah izvini, nisam namjerno. On je odreagovao kako je odreagovao, a posljednji put kada je bilo, čovjek je iz sna ustao, ničim izazvan i odreagovao, tako počeo da psuje mi. Ja naravno, kakva jesam, ne dam na sebe, nikad nisam dala na sebe, u stanju sam da se pobijem s muškarcem, tako da nije mu bilo to u redu. Ja sam rekla i ispričala sve kako je šta bilo, od A do Ž, nisam ni preskočila ni to i kad sam ga prvi put, kada sam mu vratila na šamar, dobio šamar, opet kad mi je vratio, opet sam ga lupila. I svaki put, ispričala ti je Tanja situaciju i sve, pošto je mene isto Mićo tako napao, nije mi vjerovao, pa mu je Tanja ga zaustala i rekla, Mićo, stani, ja sam bila tu, svi su bili u šoku tu koji su sjedili sa nama i potvrdili su tu priču. Tako da Lux ima te neke prebačaje, sad dokad će to da ide, u kojem smjeru to stvarno ne mogu, ne znam kada će da odreaguje. Ja mislim da jedino na što on odreaguje jeste lova i jedino to ono što može da ga, ajmo reći, na neki način obuza kad ga udariš po džepu. Slušaj, ona je htjela da se jebe sa mnom, ja nisam htio s njom. Čovjek nas je i onda digao da idem u izolaciju, pa sam ga pogledao pa je spustio da nijedem se u izolaciju, neću i ono. Onda mi par puta trebala da je masiram, odbio sam je naravno. Jednom sam došao pijen sa žurke, prije onda uđem u krevet, ona je ušla, sam se u momentu otreznio kad sam je vidio i ono. Tako da je ona ljubila. Pusti, Miki daje omega sad. Kada je bila ta priča. Ja sam čutio dok si ti. Kada je podignut bio, pošto lažeš, tako? Kada je podignut bio, rekao, ja neću da jebem. Zuljavno mi je da vatam ovdje. Ona me ne radi, ona je za mene muškarac. Znači ono... Naravno, pa kako si onda tio da me jebeš? Pa nisam htio, to me se radi. Kako si prošli put rekao da si tio da me poljubiš kad sam ispričala? Šta si radio? Ja tako krenem kao da sam zemljom. Da si me udario? Da si krenuo da me uvodim za vrat? Mi daje sad po 3 soma eura omega da je opali. Ja sam rekao baš juče i Mati, juče sam rekao, ako bude žurka velikog šefa, da se mnogu nakazim i da je opali. Danas je krenuo, sleža da mi se prilazi, ja njemu govorim, Lux, baš što radiš. Danas je opet dobila cigare od mene. Znam tvoju namjeru, vrlo dobro znam tvoju namjeru. Čekaj, ti uzimala cigare danas od mene. Ja ću uvijek uzeti cigare, to nije lažno. Uzima, to tako da... Tako da, danas je prišao ovdje, cijela je kuća čula kada sam rekla, Lux, pazi, dobra znam ja tvoje namjere i znam dobro šta pokušavam. Onda je sjeo u pušionu, pa šta pokušavam, rekao, znaš ti dobro šta pokušavam. Ja sam žurke mrtav pijan. Tako da, Mićo laže, ja sam Đegovića pitala 10 puta, da je Đegović stisnut da me izmasire, to me boli pod jedan, pod dva. Sjećaš se kada je bila ta priča ovdje da podijeli budžetar, kada je on dignut to, rekao je ovako, to ona je moja drugarica, zabavljava mi se sa drugom, ne želim na uopšte da nas paje. Ja sam isto to rekla, podijela. Drugi put kad je podignut, isto smo tako odragovali. Treća stvar što smo ja vam tada pričali, sam ga ja htjela da ga pomirim sa Dalilom i pomirila sam ga tada sa Dalilom. I prošli put, ja sam Dalila pomirila, molim te. I bilo je tako. Ne, Dalila ti sada neće reći, ja i Dalila ne pričamo, neće da kaže istinu. Tako da me zavole. Ona pomirila meni tebe, ona nije da reći. Daj molim. Ja molim te, sad ćemo ja da se komentak. Jesi ti mene pomirila. Da, ja sam te pomirila. Ja sam mene izbacila svoju ustasu. Ja li ću u pušionu, tako nisam te ja uzela svoju ustasu. Ona je rekla, ja sam ga pomirila. Ja ne učestvujem i ne spominjam. Ja sam ispričala situaciju koja se dešavala kada smo ja i on odinuti bili, a tada smo ja i on pričali.